Sada ćemo da vidimo šta se utiče na koncentraciju i kako možete da povećate i poboljšate svoju koncentraciju. Postoje 4 plus 4 stvari, znači 8 stvari koje utiču na koncentraciju. 4 stvari direktno utiču na koncentraciju, a 4 indirektno. Međutim, bilo koja od tih 8 stvari, ako ne budete uradili kako treba, imat ćete smanjenu koncentraciju. Prvo ćemo da vidimo znači, šta direktno utiče na vašu koncentraciju. Osnovna stvar ako želite da imate dobru koncentraciju, bilo da radite neki posao ili hoćete da učite za srednju školu, osnovnu školu ili fakultet, ili u službi hoćete da napredujete, morate da naučite te tehnike za obradu informacije ili tehnike za ubrzano učenje. Postoje 4 tu stvari koje morate naučiti, prva je brzo čitanje, druga su tehnike za pamćenje, treća je učenje knjige u 6 koraka i četvrta su tehnike za povećavanje kreativnosti. Ovdje ćemo sad napraviti samo kroki šta je izuzetno važno što inače pokazujemo svim našim polaznicima na svim seminarima ili jednostavno ruši nam priču. Ako držite papir udaljen od očiju manje od 30 cm, znači ako pridržite papir očima i bude manje od 30 cm udaljen, vaš periferni vid počinje da sabotira priču, odnosno preklapa, centralni vid preklapa periferni i vi imate strahovite probleme sa koncentracijom. Znači svaki čovjek ili dete koji drži približen sebi papir previše, bliže od 30 cm, on ima strahovite probleme s koncentracijom. Znači može biti sui generis, stavite mu papir bliže od 30 cm, granica je 25, ali vi držite na 30. Ako mu stavite papir bliže od 30 cm, on jednostavno neće moći da ima nikakvu koncentraciju. Znači, to je nevezano za bilo koju oblast koja se uči, matematika, fizika, hemija, istorija, bilo šta. Ako papir držite blizu sebi, vi nećete moći da imate koncentraciju. Stvar broj 2. Jako utiče na koncentraciju nepoznavanje mapiranja, odnosno grafičkog predstavljanja informacija paucima. Mape uma, to je tehnički prozvao Tony Buzan, one su stare 15.000 godina, on ih prozvao mapu, one su stare 15.000 godina i mnogo su starije naravno od Tony Buzana i u ovom obliku u kojem su postavljene, one su previše arhaične, nisu univerzalne. Znači ako ja napravim neku mapu uma, neko drugi će možda uspjeti da je protumači, a možda neće. Mi smo zbog toga uveli 10 puta bolju stvar, to je crtanje od tih informacija grafički putem paukova. To je jako interesantno, jednostavno nacrtate pauka i razbranate graničnice i ako koristite takav šahmatski prikaz, vi ćete imati dobru koncentraciju. Znači, ono klasično pisanje jedno ispod drugog, to ne može. Mi ćemo posebno obraditi u video snimku kako se prave tako ti paukovi, jer to je u sklopu učenja knjige u 6 koraka. Znači, ajmo da vidimo, za koncentraciju, pod jedan utiče da li držite papir blizu ili to u što gledate, to važi isto i za kompjuter, za bilo šta, pod dva, morate naučiti kako šematski i grafički da predstavljate informacije. Znači, samo ono pisanje, kao ja učim prepisivanje, to zaboravite. Pod 3. Ključna tehnika na seminaru tehnika za ubrzano učenje je kako da učite iz knjige u 6 koraka. To je najvažnija stvar i mi ćemo to u prvom sljedećem video snimku da i obradimo. Znači, učenje iz knjige u 6 koraka je izuzetno važno. Nepoznavanje toga je strahovito štetno. Znači, moramo znati kako se uči i tehnike za povećavanje kreativnosti. Znači, ovo je najosnovnije. Držite papir udaljen, probajte graške da organizujete. E sad, poslije toga, ko uspe da nauči kako se uči iz knjige i ko poveća kreativnost, to je sve dobro. Znači, prva stvar koja uči na koncentraciju je, ako budete dobri ovim tehnikama, vi ćete imati, potpuno jasno, mnogo bolju koncentraciju. Druga stvar koja utiče izuzetno na koncentraciju je korištenje desne ruke. Ovo smo potpuno slučajno otkrili na seminarima. Ljudi koji su desnoruki, one imaju strahoviti problem sa koncentracijom. A, pa i sad, preko 85% ljudi je desnoruk. Znači, svi imaju problem sa koncentracijom. Zašto je to tako? Zamislite da vas neko tera da skačete, da trčite samo na desnoj nosi. Jer bi mogli trčati samo na desnoj nozi bez upotrebe leve. Naravno da ne bi, mogli biste 15 metara i posle biste odustali. Isto, potpuno isto se dešava kad vas neko tera da koristite samo desnu ruku. Desna ruka je vezana za levu polovinu mozga i ona nije krucijalna u procesu razmišljenja. Vama je u suštini važna leva ruka. Znači leva ruka i vi morate kako god znate i umete da počnete da koristite samo jedino isključivo levu ruku. Znači samo jedino isključivo levu ruku. Evo sad ja pokazujem levu ruku. Znači, prebacio sam flomaster u levu ruku. Kako ćete to da uradite? Ovo izuzetno puno utiče na koncentraciju i bukvalno oni ljudi koji su levoruki, a išli su u školu i terali su da pišu desnom rukom, to ništa bolje ne postoji. Znači, oni su bili levoruki, ovi su im razvili kontra, jel tako, ruku i to je nešto najbolje što postoji. Mi moramo, jel tako, da razvijemo šta? I levu i desnu ruku, pošto smo koristili desnu ruku i previše, znači, ceo život koristimo samo desnu ruku, pišemo računar, mi to moramo sad da rešimo. Kako se to radi? Ovo je jako interesantno i uopšte nije komplikovano, šta više i zabavno je. Znači, morate uzeti i početi pisati levom rukom.
Znači, probajte da pišete levom rukom. Poznati su podaci istorijski da je i Nikola Tesla bio desnoruk i levoruk. Znači, mogao da piše i desnom i levom. Poznati su podaci da je Leonardo da Vinci crtao desnom, pa onda samo prebaci četkicu i nastavi da crta levom. I svi oko njega su bili šokirani kako on to sad može i desnom i levom rukom. Znači, šta biste vi trebali da radite? Vi biste trebali da naučite da pišete levom rukom, a onda je ono što su radili Leonardo da Vinci i isto Nikola Tesla. Znači, oni su prvo pisali desnom rukom, pa onda levom rukom. Pa su onda pisali istovremeno i desnom i levom rukom. Sad pazite ovo, pa su istovremeno pisali unazad slova desnom i levom rukom. A onda su desnom pisali normalno, a levom unazad, pa onda desnom unazad, a levom normalno. Znači, vi ne morate odmah da radite te najkomplikovanije stvari. Za početak počnite da pišete samo levom rukom i to će biti izuzetno korisno za vas. Ima jedna vežba koja je još bolja od pisanja, znači ovo je pisanje izuzetno dobro, još bolja vežba od pisanja je korišćenje računara, gde vi miša umjesto u desnu ruku, gde trenutno koristimo, samo ga prebacite u levu ruku. Znači, ništa nemojte prebacivati u upotrebu, jel tako, kaže prste i onog desnog klika, znači sve neko ostane kako jeste, samo miša prebacite s leve strane i koristite ga levom rukom. E sad, koje aplikacije da koristite? Sve žive u kojima budete radili, naravno, i osobito s pola sata svakoga dana, ovo je izuzetno dobra vežba za odrasle i za decu, uzmite neku igricu, ali da ne bude pasijans, znači pa da nema nekakvu dinamiku, nego neku igricu koja je brza i probajte da igrate nju levom rukom. Znači, miša u levu ruku i pola sata da se probiju te putanje u glavi, jer pod tim stresom, pod tom napetošću, interesantnom napetošću u igri, da postignete neki rezultat, vi ćete još bolje probiti te putanje u glavi i sinapse će vam raditi mnogo bolje u glavi, sve će biti bolje. Znači, šta smo rekli? Prva stvar koja utiče na koncentraciju, to su ove tehnike, ima ih četiri. Morate znati brzo čitanje, tehnike za pamćenje, učinjski imaju šest koraka i tehnike, jel tako, za povećavanje kreativnosti. Znači, ova priča o koncentraciji, to je peta stvar, jel tako, od tih tehnika za ubrzano učenje, to ćemo danas rešiti, ali vama ostaje još četiri. Ceo seminar brzo čitanje imate postavljen na našem YouTube kanalu, znači kompletan seminar. Ovdje imate dobar jako seminar u vezi tehnika za pamćenje, gde je šampion Evrope, devojka objašnja kako se pamti, i ove dve stvari ćemo mi pokazati, to trenutno nema nigde na YouTube da se skine. Znači, prva stvar tehnike za učenje, druga stvar, koristite non-stop levu ruku. To je izuzetno važno, znači morate sinhronizirati. Pazite ovdje, levu ruku i levu nogu. Znači, ako se bavite nekim sportom, fudbal, bilo šta nožno, znači šutirajte i desnom i levom rukom. Izuzetno je opasno da budete samo jednonogi, ili desnoruki, ili desnonogi, ili obrnuto. Ako ste levoruki, ni to nije dobro, znači morate biti oboruki, da vam mozak radi kompletno. Znači, prva stvar, rekli smo, probajte da pišete levom rukom, druga stvar, probajte da koristite miša levom rukom i osobito pola sata svaki dan da igrate neku igricu gdje će biti neka napeta situacija levom rukom. Probajte onda bilo šta drugo, znači ove tri tačkice znači da bilo šta drugo probajte da radite levom rukom. Znači, ako imaju vrata, otvorite vrata levom rukom, perite zube levom rukom. Izuzetno je dobro da odete, jel tako, 6 mjeseci u Englesku pa da vozite, jel tako, s desne strane da levom rukom menjate brzine, ali mislim da to malo ljudi može priuštiti. Dobro, to je šaljiva priča. Idemo dalje, znači, pisanje, kompjuter i ovdje imamo šemu vrste inteligencije. Postoje tri vrste inteligencije koje utiču na koncentraciju i ljudi obično nam i predstavljaju. Prva je matematičko-logička, znači neko može biti dobar u matematici i u logici, ali može biti totalni antitalent za zvučno-jezičku inteligenciju. Znači, postoji nešto što se zove zvučno-jezička inteligencija i jednostavno neki ljudi imaju talenta za pevanje, imaju talenta za pisanje, a nikakvog talenta nemaju za matematiku i logiku. A neki ljudi su super u matematici i logici, nikakav talent nemaju za pisanje i jezik, to je bio moj slučaj. Ja sam jedva povratio funkcije mozga, ja sam jako puno bio u matematici i logici, jedva sam povratio. Znači, matematičko-logički deo mozga, zvučno-jezički i imamo prostorno-pokretni. Znači, još jedna vrsta inteligencije. Šta to znači? Ljudi koji su dobri u sportu, oni imaju mnogo veću inteligenciju, to se zove prostorno-pokretna inteligencija i potpuno je različit tip inteligencije od matematičko-logičke i od zvučno-jezičke. Tako da vi praktično, ako hoćete da budete pametni, vi morate da sinhronizujete i da razvijete sve tri vrste inteligencije kod sebe. I onda polako, izuzetno je važno da idete na ples, to će vam pomoći da se vrate funkcije mozga. Pošto sam se ja dosta bavio matematikom, ja sam bio totalni antitalent za bilo kakve pesme i sluh, znači ja apsolutno ništa nisam čuo, i za prostorno pokretno sam bio, bez obzira što sam se dosta uspešno bavio amaterski
fudbalom, jako loš bio u prostorno pokretnim stvarima. Ja sam učio ples, nešto što ljudi urade za sat vremena, meni je trebalo dve nedelje. Jednostavno nisam mogao shvatiti šta se dešava. Znači, šta smo rekli, za koncentraciju probajte da razvijete ceo svoj mozak, osobito forsirajte levu polovinu tela, ako ste desnoruki, ili kontra, ako ste levoruki, desnu polovinu tela. Znači, to mora biti sinhronizovano. Znači, prva stvar, tehnike za učenje, ove četiri stvari utiču tako na koncentraciju. Druga stvar, utiče upotreba leve ruke. Ako levu ruku naučite da upotrebljavate, vaš mozak će se sinhronizovati i počet ćete mnogo bolje raditi. Mi smo imali na obuci jednu ekipu iz Maxija i oni su počeli da koriste, kad rade na računaru, levu ruku. I sad, oni su zaista u početku sporije, kad rade izvešte, tako, i dopise, sporije rade u samom tehničkom smislu, sporije je leva ruka od desna, jer je desna dugo je bila u treningu, ali šta se dešava? Ali je mozak brži. I sad oni zaista možda 2-3 minuta duže rade levom rukom kad koriste miša, ali mozak toliko brže radi da se njima udvostručila produktivnost. Znači, samo da prebacite miša u levu ruku, vaša produktivnost nakon nekoliko dana vežbanja će dramatično da skoči. Brže ćete raditi razmišljanje, brže ćete moći da donosite odluke, brže ćete osmišljavati ceo proces. Znači, nemojte se uplašiti, čekaj, ja ako prebacim u levu ruku, sad ja ću raditi sporije. Vi hoćete u početku levom rukom malo raditi sporije, a će vam mozak toliko brže raditi da ćete već nakon nekoliko dana udvostručiti svoju brzinu obrade tih informacija. Znači, to je druga bila stvar, koristite levu ruku. Mi smo imali situacije ljudi koji su mnogo desnoruki. Pa i još se dodatno bave matematikom i jednostavno ne zanimaju ih muzika, ništa, ni pevanje, ni ne zanima ih nikakav sport, nikakav ples. I šta se dešava sa njima? Oni toliko skrenu u ovu u desnorukost, da to je ono što se zove fahidiot. Kad je neko puno ograničen u svom razmišljenju, to su u stvari desnoruki ljudi koji nikad nisu koristili levu ruku. Mi smo imali situaciju, jedna naša poznica je cijelo svoj život upropastila. Znači, razvela se s mužem, dobila neko strašno oboljenje, bukvalno nije mogla da razume ništa, a nikad u životu nije čula da postoji leva ruka i da mora se koristiti. I ona, pošto je bila pedantna osoba, ona nažalost je što više se trudila upravo da koristi desnu ruku. Znači, nemojte se igrati, leva ruka je ključ da mozak počne da vam radi. Ako ste desnoruki, znači leva ruka je ključ i morate da uključite u proces. Ako ste levoruki, obrnuto. Uključite i levu ruku i levu nogu. Znači, kako god znate i umete. Osobito roditelji moji vodite računa kad su deca mala, dok rastu. Znači, nemojte dozvoliti kad odu u školu da pišu samo desnom rukom. To ne sme. Moraju da pišu i desnom i levom rukom. Savršeno identično. I, znači, kad šutiraju loptu i levom i desnom rukom. Kad dete krene da uzme nešto, ako ne zna kojim je rukom krenulo, pa mu sve jedno, dalje je krenulo desnom ili levom, to je super stvar. Znači da je dete ima sinhronizovan mozak. Ok, to je bila druga stvar. Treća stvar od tih četiri stvari koje direktno utiču na koncentraciju.